montagne à Nicou, aux oros orités. A des taïmes. Aïberem groge, birantagne à Nicou, aux oros orités. Nema ga kasni, a poslova ima koliko hoće. Aj slađa dika, nego tamjanika, oj zoro zorice. Aj slađa dika, nego tamjanika, oj zoro zorice. Kuvam sve, drva cepam, vatru ložim i već ga nema. Aj beren grone, piran sam ja niko. Oj, drago, dragice, aj, berem grože, biram tam Janiku. Evo ga! Evo ga, ide, ide, ide! Aj, berem grože, biram tam Janiku. Čekaj, evo. Oj, drago, dragice. Oj, ljubim ga, pa od koliko te čekam dugo, od kada se nismo vidjeli. Čekaj. Čekaj, uzmi cveće. Jaj, hvala, ja baš volim u škafu, ja baš volim. Joj, ali ti stoji roze. Da, baš volim. Jel si našla, jel te napadaju ovdje, golubice? Pa napadaju, ali to mi je... Nemoj me zagovarati, hajde jedemo. Dobro, dobro, dobro. Gladna sam, hajde jedem, ti sam pričao. Dobro, dobro, pa nemoj me za, ajde, bok te. Da dan gubima ručak na stolu. Šta si spremala? Spremala sam domaća švargla, domaći hleb. Domaći sir. Ajde da ne ladim. Domaći bi što to hladno. A ja nosim fruštu. Ajde, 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 nosim cvjeć. Samo kad ste vi meni došli. Joj, Markić moj. E, vidi, domaća radinost. Što volim ove zidove. Domaći, golubinački, švarli, sir, golubinački. Ušto ti je lepo ovde, čoveč. Hladno. Pa da, pa to je lepo, nema klime. Vidi, domaće zemička, vidi. Vidi. Gledaj, nema tu ono. Sad sam oprerutio. Ovo je sok od grožđa, to nisi pio u Beogradu. Nisam. Vidiš, i moj sveti Jovan tu jedan. Bože pomozi. Ajde. Koncentrovan. Tako je, koncentrovan. Tu treba i vode, evo sad ćemo im vode ako treba, ali ja ne pijem vode. Ne treba voda, kako? I mene ne vode. E, a ovo mi je školska torba kad sam išla u Tršiću školu. Ja sam rodom iz Tršića. To mi je školska torba. Šta pričaš? Pa da, pa nosila. Da vidim, školska torba. Školska, đačka torba, Marko. I šta se nosila u torbi? Tu nosile se dve, tri sveske i imali smo fertonicu, ali drvenu, znaš. I računaljku. Sedam unučadi imam. Pa čekaj da gucnem sok ovaj. Dobro došli, mili gosti. Voleo bi vas od radosti. Da, da mi češće dođeš. Ovo ti je domaća švargla. Au, šta to pričaš? Iz golubinaca, to je ekstra. Ekstra lepo. Sir domaći. Sve iz golubinaca. Hleb domaći. Čekaj da probam. Probaj. Ja sam već morala da malo... Ko će tebe dočekati? Dragice, ti si iz Tršića. Pa vidim. Kad se ti udala? Udala sam se 69. godine, onda sam imala 16 godina. Završila 8. razred i pobegla. Prvog sam sina rodila od 17 godina, mog dragana. Drugog sina sam rodila od 19 godina, Zorana. Trećeg sina, Nenada sam rodila, 27 godina sam imala. Pa što si pobegla? Pa otac nas tuho sve. Bio nam je otac jako strog. I tako, sva i braća su moja svi pobegli. Ona je bila vredna, mala. Ja sam bila radna, sam znala sve da radim. I da kosim, i vodu da nosim, što kaže, i drva da cepam, sve sam znam. Mala, a sve sam znam. Jer otac je tu ko braću, a ja daj da ja naučim, da ja to, da idem tuče. A bude mi javijeno, često, da ima to veze. On se napije. A to tako bilo nekada? Tako je nekada, pa jeste. Ovo sad živo, ovo sad carevi svi. Ovo je sad, Bože dragi, ja radim i sad noć. U odnosu na ranije? Da, Marko, pa ti si mlad. Sve radim, sve muške poslove, nadri muške poslove. Što muško ne može da uradi, to dragice radi. Ne može niko bolje kositi travu. Ne detaljno, jebe, što ni ništa. Travu. Čekaj, kosom kosiš? Kosom, pa rukla kosom. I gladilo. Ne, što mislim, trimer, onaj ti to trimerom? Takaki trimer, takaka kosarč. Šta je se tu radilo kao mali? Šta, nisi ti imala ništa raditi? Mi kad smo mali bili, morali smo da namirujemo stoku.
Morali smo da kupimo granje u šumi, morali smo da grabljamo. A zašto su vas tukli? Zašto te tukao otac, na primjer? Pa, šta napraviš? Ne, mi nismo napravili ništa, ali on je bio član saveza, sekretar partije Loznice, moj otac. Neko je bio sila. I pa čekaj, to je prezime, to je ovaj Kajtović. Čuveni... Pa Kajtović, Kajtović, moj otac Kajtović, sekretar partije Saveza komunista u Loznici. On je bio, samo su bio upravnik zadruge na Brezjaku. A zna, on je radio upravo, šta je hteo. Šta je hteo, bio je sila, i mamu je tuko, i nas je tuko, ali bio pošten čovjek. A svima je bio dobar. Nema kome nije učinio, pisao žalbe, ono to, ono se ideš u možu. To samo kad popije, vjerovatno. Ali prema nama je, on je mislio da tim batinama, strogoćom, da on dovija. Da on vas jača. Da nas vaspitne, ali to nije tako, to nije dobro. Jer mi nismo, mi smo kao i on. Mi nalik smo na njega, nismo mi nalik na nekog drugog. Dobro, dragice, ali to nekad bilo tako? Jes, bilo. Pa dobro, ja sam malo, moje djece bila stroga. Zato što su to muška djeca. Moj muž je umro relativno mlad, mi su trojice ostali, ja sam bila stroga. Čušnem ja to. Kaže, moj Zoran, sin srednji. Rekao, jesi ti ukla des, pa ponekad. Zoran kaže, svaki dan je dared, a ponekad i dva red. Moj Zoran kaže, a laža, znači, nije, pa nije tako baš. A dobro, baš šta ima veze? Pa do, ako treba da prođe, ali nije baš tako bilo. Pa jeste, dragice, ali zato su oni postali... Ljudi, ja sam rekla, morate imati svoje društvo, ja teram mano da radi, da ore, i ja sam morala, i drljala, i ma svašta sam radila. Moraju da imaju svoje društvo. Ne možemo biti moje društvo. Nek ide, neko... Ali da znam, uvijek sam savjetovala, nemojte tamo. Vodi računa za prijatelj, tako je. Ko ti je prijatelj? A to ti podmetne, ti samo nešto sipa. E, aj živjeli, moram malo suva mi sipa, ti razumeš, koji meni prazno. Mhm, To ti je manje. Djecu treba terati da rade, ovisa, to je greška današnjeg društva. Roditelji su umanjena prava. A kad se nešto desi, onda kaže roditelj da nije vas pitao. Pa, dragice, šta će oni da pamte, čovječe? Aj, reci ti pa meni. Ja najlepše što pamtim za ti su batine, bre, čovječe. Zorane, šta ću zvati? Zorane, pa, dođi da čuješ. Razumeš? Da. Ovaj... Sve oni prihvataju u modu ono što nije dobro, što nije zdravo. Rad najmanje. Danju spavaju, noću bazaju. Slušaj, pa dudove sam ogromne imala u bašti, u sokaku. Dobro. Ogromne dudove. Sve draga sa rukom, sve draga. Testerom ručnom, a ne motorkom. Ja sam, pa nisu mi dali djecu. Pa Dragica Vukajlović. Ja sam udata Vukajlović, a rođena Kajtović. Sve ja. Prvo sam imala znanje, imala sam snagu veliku. Prirodno sam imala snagu. Ja mala sam bila, kad sam se udala, niska. Ja sam porasla kad sam se udala. Ali sam bila jaka, mišićeva. Bikove vatala. 100 bikova u turnusu, moj čovjek i ja smo hranili. 100 bikova. A ostalu stoku nismo ni brojali. Ti i tvoj muž? Ja i moj muž. Ja sam bikove, junadi, kad su na oboru. I sad doćemo da uvodimo u štalu, da vezujemo, stavimo lance. Dobro. Ja vatam u oboru, vatam za rog, za njušku. Slobodan moj pređe, stavlja onu stranku i vodimo u štalu i lance kačimo, pojilice smo imali u štalu i sve. Ja od kuće moje do zadruge vodim bika, vodi moj čovjek bika, vodi moj dever bika, vodi svekar bika, vodi još jedan dever, kum isto. Svi redom, asfaltom, svi kola se sklanjaju, mi idemo u zadrugu da merimo na vagi. Bik je mekan na rogovima, kad ti staviš stranku i stegneš, onda on ne može da se vuče. Ali ti nisi jači od bika ako ne znaš caku. Bik je jači od tebe, naravno. Razumeš? Viš ti, nije to ništa sve bez veze. Ne. Sve ima nešto to nije sve... učeno u školi, to je u praksi. Pa čekaj sad, u školi umjesto da uvedu sad lepo kako da se pravi pita. Nema toga ništa. Pa kako da napravi se ovo? Pa kako švargla? Nema da se napravi? Ne. Kako sir? Ne. Da. Razumeš? Kako, ne znam, kako da se vodi bik? To se ne uči. Šta sad, ne daj Bože, da se zarati? Kako da se umesi rezanci? Ja, kako je sad bila epidemija, ja sam nisam radila, onda sam počela da ja moju kuhinju upotrebljavam. Dobro. Nasuvo pravim rezance, kolače na kuruzovini, gledaj mi kad pričam. A, dobro, znam te. Na kuruzovini kolače, znaš šta je na kuruzovini? One od kuruzovine štap i ja to rastežem i drdr i umotava mi se i tako. A, onaj štapić? Da. Pa, pa onda štrudle, pa gibanice, pa i sarmu pravila, i supu kuvam. I na postu sam bio. Kaže moj Slobodan, našu babu svi poznaju.
ali kao čovjeka i kao radnika. A ne kažem ja da treba desu terati na fizikalu, da ne može to svako. To ne može, neko bi se ubio od rada. Moj brat taj jadnik nije volio da radi. Ma šta ne može bre, natjeraj ga, ne, ali razumeš? Ne može fizikalu. Ne za niko da uradi kao ja, nije učen. Pa dobro. Nije učen. Ali moraš, nemoj ti njega tjera da diže džak. Ja sam dva džaka tako nosila, prikolice, dve vagonke. Dobro, razumem ja, ne može neko da nosi ovo. Ali može da radi po kući. Tako je. Može da tako, to je očisti tako, žena kuću. Sigur. Ja nisam vidio. Neće, ona pušnjari, ide na kafu. Sad tako se agencije otvorile za pranje po kući. Čuti, ne, ne pričaj mi to. Pa kako ja stignem? Nije to u ideali. Kako ja stignem? Ne mora vile držati, ne mora motiku. Ali krpu i da opere sudove i da... To, kako će meni ona iz agencije da mi opere, ne može da opere ko žena. Pa može, ali žena pere sebi, razumeš, da je bude lepo. Prijatelji neki moji otišli u Ameriku, poveli da dete. Došao kuću, on kaže, šta si to uradio da... Kaže, a ne možeš ti hrana. Nama rekli u školi. Nama treba Amerika da soli pamet. Nemaš ti mene, kaže, više da tučeš, ja ću da te tužim. No, jeste, tačno. Kaže, jel ne može, ne može. I spakovali koferče i vratili se ovde. Pa kad je otišao na drugi sprat, eto. Mm-hmm. Ajde gore, da popričamo. Na lađenje malo, aha, da. Eto, to ne. Jel vidi, njima možda tako i treba, to je nakarada narod. Oni su, kako da ti kažem, ja to kažem, kodirani, modifikovani ili već kako bi neku reč upotrebila, jel, genetski nakaradno napravljeni. Ali rekao Amerikanac, ja ću vam, kaže, nećete imati smeh, ja ću vam ugasiti smeh. Samo da budeš zamišljen, da bude modifikovan i on će da tebe čipuje i da sa mnom diriguje. Znaš šta su rekli Tarabić? Da. Ti, kaže, čovjek će imati neko sokoćalo kome će verovati, pazi, više nego prvom komši. Jes, pa jes. I ono lista, jes, lista. Jes, da. I prvo vidi ovde, komša ga pita, gde, recite mi šta je ono bilo, čekaj da vidim, opa, znaš, kone, to je tako. Nego to je nerad, ali na drugačiji način. Živeli. Znaš kako kažu kod nas? Kako? Kakav na jelu, takav na delu. Razumeš? Tako je, to su stare ljudi rekli, to je istina. Ajde, ustaj onda. Onda ustaj. Ustaj, idemo da radimo. Da vidimo da. Ustaj, ajde za mnom. Za mnom. Da vidiš šta je posao. Ajde. Idemo. Idemo. Mislio sam da je život dve, tri čaše rujna vina, brisak cura sa kolena, jecaj sa violina. Adio, mama. Adio, ljubavi. Za navek idem, zaboravi. Ajde, požuri, bok te, šta se vučeš ko labina? Jesi jeo? Jesam. Jesi pio? Jesam. Sad na posao. Idemo ti i ja, Dragice, ajde, sad da ranimo. Šta radimo? Pa moramo da naranimo, da ih domamimo. Imam guske, čurke, patke, kokoške, morke. Sad idemo do sviju. Drž. Ja da držim ili kokoške? Mali, ti malo rani nešto. Dobro. Pa, jesi se najao? Moramo ručak da kuvamo supu, sad ćemo da koljemo morku. Treba zaraditi ručak, moj Marko. Viš čuran, viš šta je čuran? Aha. To je američki čuran, ne volim Ameriku, ali čuran je američki. Imam 8 mačaka, da znaš. Evo je morka. E, nju ne moš uvat sigurno. Nju a evo? To je morka. To ću poslati. Ovo mačka, mačka. Evo da vidiš. Odi. Ja. Evo vidiš. Ovo su ti mlade morke, Marko. Ne zabušavaj. Evo vidiš, to su mlade morke. Imam tu nešto čurića. Imam pilića. Ovo su mi čurke, vidi. Špricane, najnovije, vidi. Pa ko ti ovo sve radi, Dragice? Sve ja radim.
sve le, sve domaće. Sad ću ti pokazati, opet sam nalegla čurku. Igram i pevam, i pevam pesmu Maramica, od belog fulara, od belog fulara. Koga čekaš, draga, kraj bunara? Što sam žedan? Seljak, seljački je život najbolji, ali ko zna da bude seljak? Vidi kako radi. Vidi, unuk babin. Pravunuk babin, babina, Vičentije babin, vidi. Kako pravunuk? Pravunuk, pa ja sam prababa. Ja sam prababa, to je moj pravunuk. Pa još vidi kako on to voli. To je babino zlato. Evo još mi ću, evo još. Da se peti. Dragice, koliko ti imaš godina, Bog? Ja imam bez dve, 62, ali svake godine. Evo je, Dragice! Ej! Evo je Morka! Pa nije to Morka, to je čur! To je kokoška! Šta je, kokoška? Da, ja sam je šišala. Ona je morala biti šišana, u nje nema, sve šiške, sve ide vam. A ono mi je čurka, a to mi je kokoška. Ima šiške. Sam Borka. Vidiš što ima šiške? Da, ne, pa to je bilo... To je bilo strašno. Dobra, lepa, neka, jaj. Neka, idemo, Marko, idemo da oremo. Nije to samo... To je posao, šta ti misliš? Idemo? Idemo na njivu da oremo, da ugarimo. Na njivu, dečko, nije to samo jesti i piti. Treba doći na sto, ono što si uzoro, poseo, obro. Da vidiš kako to ide, taj put, ceo svega da vidiš. Sedaj, come on! Malo pitanja. Ali to mora, Dragice. No, to treba, ne? To je blagodet. Pa čekaj, a može li bez oranja nekako ne da se... Ne može. O, pa zar mora da... Da bi jeo da moram i moram i da orem, Bog te vidi. Zelen ora, pa ona oranje, zelen ora. Misli draga, da sam za varanje. A nismo pevali jednu pesmu. Maramica od belog fulara, od belog fulara, Maramica od tako se i vraća. Ovo je, ali ide ovaj. Ali ide, ali ide Martina. To je nešto malo manje od jutra. Ali... Čekaj, koliko je jutro? 0,6 beše. Jutro ti je 58 ari. U arima govori. 58? Da, jutro ti je. A ovdje imaš onda
50 i možda 4, manje, malo manje od jutra ovdje površine. I za koliko ovo preoreš? Pa ovog ugara koje se ugari, to šta može je ugari? Se, ugar, to ti je posle skidanja useva, to se plitko ore, ne duboko, neki 10 cm, do 15 najdalje. Da bi korov izgorela na suncu. Sad, na primjer, ja orem i žile idu gore, vidjet ćeš, a glede, prati malo, žile idu gore, sunce ispeče, tako, to se zove ugar, da. I onda, kasnije, malo za mjesec dana, se to spremačom se pređe, poravna, i baca se stajnjak, ko hoće, ko neće, malo to ko baca, nema stajnjaka. Stajnje, džubre, to je ti od bikova, od svinja, od živine, ja to baš 5 prikolica na ovu parcelu bacit ću. Što baca stajnjak sad, kad može da se kupi? Slušaj, stajnjak je glavna stavka, to je, mislim, od davnina. To da je plod, to zadržava zelenilo, to drži asimilaciju biljke da se ne osuši kad su suši. A te neće da izgori? Ne. Zbog stajnjaka? Ne, stajnjak drži, stajnjak drži vlagu i snagu da biljka ima zelenu masu. Pa što ne koristi, što se ne koristi stajnjak? Zato što je to posao. Prvo, stajnjaka malo ima, drugo, to je posao. Svi vole, ko kaže, dete iz epruvete, eto je to. Svi vole, ono, ciklon stave, i gotovo. Hoće ko gospoda. Eto je tako. A zemljoradnik, zemljoradnik iz kancelarije? Tako je, na dugme zemljoradnik. Zemljoradnik na dugme, to ne može. Znači ti praviš ukusnu hranu, naravno, a ne količinski mnogo. Naravno. I više ovo radiš. Je zdrava, više radim, kvalitetnija je hrana. Moj kukuruz, ja sejem kukuruz koji vole životinje, taj kukuruz mnogo slađi za jelo. Životinje, ja ga ne jedem, ali životinje. Pa, slađi čovjek. A što onda nije ta hrana skuplja? Pa ne može to tako, tako je ta politika. Kad ima odeš, više posla. Kad ti odeš na silos, to je njima isto, ti kruniš 50 metara, vagon, dva, to je njima isto. Pa ja, ali ukus, zar se valjda ukus ne plaća? Ne, to je teško naići. Ne, to ide sve pod istu arbitražu, sve to isto, to nema. To nema, ali je ovo najkvalitetnije. Ajde sad da vidiš kako se to ugari, moj Marko, da vidiš kako se to ugari. Da se držim ja! Drži se, Miško, polećem! Polećem, Miško! Imaš mesto, prava je, zato indijanci
oni za krave... I u Indiji, u Indiji isto je... Čekaj. Jel on može u rikve? Da. Da. Sada vidiš. Sada ti da vidiš. I rikverci. Polako, Bog. Ovaj njegova sporokorna, znaš. Dobro je, stani! Stani, ja ću da spadnem, Bog. Nisam ona prešarcala sporohodno na brzohodno, znaš. Čekaj, dosta za danas, jel? Pa ti sam se umorio. Čekaj. Sad idemo nas. Ma nisam, nego se stresirao sam se mnog. Ovo je uvertir, ovo ti ništa nije. Ovo je samo, ni doručak ni zaslužio po ovom. To se uradi pola njive, uzore, pa onda sedneš i doručkaš. To treba se roditi u tome, biti u tome i to je to. Ima nekih obaveza, samo da moram da završim, znaš, imam nešto da pošaljem nešto. Neki mail. Mail, to mene ne muči. Nema, to su Beograđani, bre. Mi smo, selo je selo. Neka grad bude živ i zdrav, ali ne da moje selo nikome. Moje Golubince, moju Loznicu, moj Brezjak, moj Tršić, Bože sačuvaj. Vidi ovo. Misli draga, da sam za bacanje. Misli draga, da sam... Zabacanje. To je život. Nešto da radimo. Pa šta, treba... moramo nešto da radimo, pa do sad radimo. Pa stoka treba da jede, moramo, ićemo jesti, ali treba i stoka da jede. Ješće stoka, da napravimo pauzu. Nemoš dok se ne nakosi trave. Popijemo vodu, popijemo nešto uradimo. Samo da nakosimo sad dok još malo sirova trava. Je znaš i da kosiš? Kako, ne znam, daj ja ću to aj, da David, ti pokosim odmah. Aj David, ja to vidim. Kosaču moj, deli si dok srce. To nije tako, viš koliko se ostavio tamo. Šta sam ostavio? To mora da ide, vidi, gledaj. To mora da ide tako, gledaj. Ti meni samo to šišaš. Gledaj, vidiš. Mora da bude, vidiš. Gledaj. Vidiš, gledaj. Pa šta ja drugo radim? Pa ti samo šišaš. Pa i ti šišaš. Pa ne može da bude tako. Aj popravi. Viš ti kako ja to dole. Pa do... Ule! Ajde. Evo, gle, viš šta mu radim? Ne radi, ajde, dobro, ajde, da ti ja popravim. Ovo je zato što je ovo ostalo. Da ti ja popravim. Ovo staro, čekaj. To je dobro, ne, čekaj. Ule, čekaj. Evo, šta radi petica? Ajde, petica, ajde. Površanje od kosa. To ti je ono na... Ali ti si ugazio, to ne smije, ja ne gazim to. A kako sam ugazio, nisam ošte prešao na tu stranu? Ja, ženo, vidi. Aj sad dajem tebi. Ali ne znaš, ti moraš da ti pokažem ja kako to sve. Čekaj. Nemoj, Marko. Kosu, kad ispadne kosa iz ruke, to je pravi kosa. Ma ideš na neki čvor, na neko drvo, na neku nešto. I ako ti kosa iz ruke ispadne, to je pravi kosa. Nikad nisam kosu polomila. To ti možda slušaš, da osjetiš. Vem, ko je bolji? Aha. Ajde. Nije ovo, dobar je, Marko je dobar. Ali nije kao ja. Te do kraja, tam do kraja teraj do... Zato što se ovdje sad penje. Teraj dok nema veze. I ti se tako prilagodi. Ti si dobar kako si u Beogradu. Ne šišaj dalje. E sad, čekaj. E, povrćanje, vidi, čekaj. Povrćanje od kosa. Povrćanje ide ovako. Vratiš ga? Da, to se kaže povrćanje. I moje koke ima i da jedu. Mada ovo nije
ovaj, realno, tako idealno, ali se ja prilagođavam tom. I Marko, svaka ti čast. Kao Beograđanin, svaka ti čast. Hoćemo li da jedemo, ma? Pa, ne, ne, još šurenje pa jedenje. E, a ne, a Dud, šta ti misliš? Smo se dogovorili. A Dragice, ko će se popeti na ovoče? Pa šta ja sad moraš da radiš? Pa da fazonira malo, malo, kao kod Brića, da štucuješ brkove, štucuješ bradu, malo oko ušiju, eto, eto. Pa moraš da fazoniraš po ovoj vrućinči. Pa ne vre, pa ta, sad mi je volje. Nemaš kad, jel? Da nemam vremena, sad mi je, sad mi je volje, sad imam vremena. E, eh, malo. Da ne boj se, jel? Ja to tu, bar gledam. Da, ne može biti da nije tu, Bog te video. Ej, koliko sam ja sekla. Viš, ovdje je rasla zova, evo i sad raste zova. Zova raste iz, zova? Da, iz Duda. Iz evo. Duda? Da. Znači zova Dudova? Ne, Dudovača. Nije zova Dudovača. Nego zova padne valjda seme, znaš. Evo vidiš. Pazi, Bog. Ne, ne, moje rame levo. A ja moram na levo. Eh. Sad ću ja njega da vidim gdje ću da kreši. A gdje si u papučama pošla ga? Pa da obojem čizme, traži čizme. Ovaj Dud ima preko 150 godina. Koliko? Njega su sve oluje i vetrovi tukli. Ću malo ovu granu. Nisam tela uz njega. Evo ga. Znaš, kad budem brala kuruze, ovo je Marko, desna ruka meni. Ne mogu levom. Eh. Kad god sa smeta, ja to režem i on bolje raste. Vidiš ti koliko on godina? Pa oluja jedna, pa oluja druga, pa oluja treća, pa četvrta. Znači, on, taj jedan stup, se kaže, sigurno ima 4-5 metra drva. Još ovo, tri su, nije potrebno tri. Hoćeš ja odavde? Ali znaš kako će. Odavde, da. Nije mi ugao dobar. Jel tri su grane? Pa ja znam, evo. E, ajde. Ja ću ga vući van da tebi ne. Da lakše ti sečeš. A onda ću da ga oborim na tebe. To daj, to ti men daj. To. Evo ga. To Marko, to Marko. Evo ga. To Marko. Evo ga. Ajde. Pomoć na dom, e, sad meni daj. Daj meni. Daj meni za što. A ti vuci. Vuci ga dobro. Ne mogu, nemam ovdje polugu još. Nemoj, paš ćeš. Ako. Čekaj, daj meni sad odavde. Ne, odakle ništa ne može. Evo ga. Sveto muk. Vuci. Daj meni s ove strane. Nemoj. Daj meni s ove strane. Ne. Daj da ga pika. Ova je hrana. Evo ga. Evo ga. Ohaj, super išlo. Evo ga. Gori smo od oluje. Dragice, sad ću da dođem, samo da uzmem nešto ovdje, molim te. Čekaj, prvo šta? Morku da uredim za supu, hoću supu da skuvam, da jedemo. Mi smo danas radili i mi smo gladni na posao.
na posao. Kakvu morku? Lepu morku, evo ja sam zaklala je, samo moramo da je ošurimo. Gledaj, da skuvamo supu, gledaj. E, sad ćeš ti da čupaš, dečko. Ko da čupa? Ti. Ja da čupam? I ti. Što ja da čupam morku? Neko, da visak se lepo. A? To je vrsta divljači koja je jako zdrava. E, čuvaj malo. Ona se jako brzo čupa. Gledaj više. Čupaj slobodno. Vi, vi, vi. Puno je ruke. Da čupamo. Malo više, vidi. Vi. Samo je vrelo. E, vrela morka čuči. Vrela morka. Ko da je skuvana. Pa da, kad bi ti bio na toj temperaturi, i ti bi... Vidi, mor ne može drugačije da se ošuri život, tako? Ne, ne. Ta Nik je neko zaklo prvo, jel? Pa ih je onda, a? Jeste, zaklo je lano meso i naše domaće. I mora da ih ošuri. Jeste, evo viš. To moraš da ošuriš, evo viš. To je u tri cuga gotovo. A šta pravimo, dragice? Pravit ćemo supu močija, supa je najbolje i pačija, ali vi ste, ti si malo len, kasno si došao, patka se malo sporije čupa. Ti ništa ne radi, sam ja radim. Pa nije nego mi ne daš čovječ. Ajde čovječ, ne daš mi čovječ, pa ostavi meni čovječ. Ajde, ajde, ajde im kući svi. Evo vidiš. Je, po tri dlaca, ove peruške. Pa ko toliko je bilo je. Ali mali su je bataci, vidiš. To, taj ukus u supi je medicina, specijalitet ili na luku ili... A, ovaj, dobra, je li masna i ako je mršava? Njena je mast naranđasta. Naranđasta? Da, što nije... Što naranđasta? Takva je boja, kao gušija što je žuta jako, a ovo je prosto naranđasta. Sad će nju da rasporim da ti više kaj. Dobro, ne mora ova svaka, jel? Skuvaš je neki čaj. Da, razumeš. Opijom. I ona se, pa da, i ona onda se... Lataš je na čeku, na vrbcu, kako bi to ja to rekao. E, viš, hoćeš da ja to nju istranžiram lepo sad? Evo. Jer za sad dalje... Čekaj samo da izdepiliram dole po nogama. Posećemo noge. E. Mada ja noge, viš, to takvi. E. E. Šta je ovo, dragice? To je supa. Pa kakva supa? Če? Supa za tebe, tebe čekam iz Beograda 2 godine nikada doći. Evo, močija, supa, gledaj, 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 evo. Što me ne sačeka lepo da... E, pa ko će da te dočeka, evo, gledaj, gledaj šta je, vid, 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 vid morka, vid, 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 gledaj. Raskuvala se, čekam te čovječe i ne mogu da te dočekam. Da čekam da srkne, Marko, da ti se... Supa se po bontonu srče, yes. Tako? To je dozvoljeno. Dragice, uz tvoju dozvolu ja bih počeo. Može, ali kad ti naspem, da može. Može. I domaći dezanci. To nije masno, samo je žuta od mesa, od njene, od trtice. E, tako je, viš, ti sve znaš. A? Šta kaš? E, dragice, bibera. Imamo i bibera. Nemoj, evo. Molim te, bez bibera. Da, za bibera. E, izvolite, i eto soli da. I bibera. Pomozi, hoćemo. Bože. Majko, Bože, pomozi nam. I Sveti Jovane. Naš Sveti Jovan, Bože, sačuva, pa to je naravno da. Hoćemo. Svi sveci, a ne svi sveti. E. Nego sveci. Ajde da vidiš da li to... Uf. To je sve domaće. Znaš šta, ja volim da zabiberim. E, šta će meni ono? Hoćeš ti bibera? Ajde zabiberi. Ja volim meni da zabiberim u tanjir pa onda sipam. Ali sad je ovo... Svaka mu čast, dečko. Hoćeš još? Neću više. Dobro, dobro. Supa je zakon. Kaže, kad je Johann Strauss, taj muzičar, kad je on, ko je on godis, kaže, kako on supu je, Johann Strauss. Kako je on? Sam rekao da čuje se u susednu sobu. Pa zato što da. Znao čovjek šta valja. Tako kaže. A inače, a Beethoven,
Beethoven ti bio golubincima. Beethoven nije čuo. Ne, Beethoven ti bio golubincima u Šlosu. Imao ljubavnicu. Ludwig van Beethoven. Stvarno? Da, da, da. Golubinci su poznati po mnogo svemu. Karađorđe je bio u Šlosu, a ona je kojena... A bila je, kako se ta zvala, da li je... Nije Tereza... Beethoven bio ovde. Da, u Šlosu. Nije Terezija. Da li je Terezija, ne mogu da se sjetim, neka druga ljubavnica, nije Terezija im bila ljubavnica, možda jeste. Beethoven? Da. On je ovdje u Golubince dolazi. Da, u Šlosu. Ovdje u Dvorac. Da, pa snimali su u Dvorac, da, da. Pa ja, u Dvorac. Da. Aha. Dragice, samo da čuju komšije šta jedemo. Da, da. Tako je, samo zbog toga srčam. Da. Slušaj, ne. Došla je zveskanje, pa oni čuju. Da, da. Čuju me. Čak je komši mi se dođe. U što je dobra! Aha! Uhu! Uhu! Pet pata različitih ptica ima, čovječ. Jeste, tako je. To je sve i čuno. A baš je tako. A mi se spava, bo... Odo da legnem, odo kući. Deće, ej! Pa idemo sad na igranku. Oooo! Pa idemo na igranku sad, jer smo radili, orali, sekli granje, šurili, cipelice su mi tamo na posaču i obuci kad dođe. Pa nema veze, Verče. Pa da, da mogu i ovako, jel? Pa, Dragice, još i na igranku. Nego, harmonika nas čeka. Čeka, dišćeram, pa sedaj. Sedaj odmah. Odmah sedaj. Ajde. E, idemo. Ako? E, pa nas dvoje imamo 200 kila. Čekaj! Pa ne mogu ja! Šta bi? Ispameta! Šta, jesi dobro? Ajmo peško! Ajmo peško! Ajmo peško! Peške, ajmo! Peške ide! Ajde, hoćemo nešto! Ajde, rešimo! Ajde, da krenemo sa muzikom! Bravo! Znači ja sebe da ga bilo, morat će vidjeti što kaže. Pa da znaš. Pa zna. Moj komšija, da ti se požali, da ti se požali, noća su mi da ću te gledati. Nemoj, brate, pa da znaš. Pa može, može. Ovo već se čuje muzika. Pa ne, još nije stigao, ja mislim. Treba da stigne Đaga. Pa i nekad je ovo Đuka umre. Pa umro Đuka nam u petak. U četvrtak mi smo na ekskurziji, u petak je umro. Đuka umro? Đuka umro, da. Ja mislio da ćemo da se... Da. Da ga vidimo ovdje. Uuu, ali Đaga svira, bok te. Jesi vidio šta žena može? I da ore, i da kopa, i da šuri, i da seče grane, i da kosi. Sve žena može. I da se dotera i spremi. I da ide u kafanu. Jel vidite, idemo u kafanu. Nema ti ravne, Dragice. Nema mi ravne. A ne, mi smo se bio. Gdje si, Đago? No, čekaj. Čuvam ovce.
kako ide? Ajde nešto, ti si pet albuma snimio. A gdje je Pita? Najlepšega momka, najlepšega momka, vjerovat ću da budem devojka. Vjerovat ću da budem devojka. Evo Pite, volte! Dragi kraj bunara, dragi kraj bunara, Boga čekaš, dragi kraj bunara. Čekam tebe da nam vodu dođeš, da nam vodu dođeš, da te pitam, da za mene pođeš. Sad ću rođen. Ajde sad. Da te pitam, čuj. Da za mene pođeš. Da za mene pođeš. Aj, li, ne znam ja ne. Pa ćemo